Good morning. Pakovanje. Pakovanje i idemo za Skoplje. Prvo idemo na kafu. Prvo idemo po motore. Pa na kafu, pa krećemo za Skoplje. Za Skoplje, za Niš. Opa. To ti je ono. Da. Završili smo. Sve platimo ovo. Ne, što si uvijek plaćeno sve? To ti sve završeno, brate, dok si ti spavao, sve ti završeno. 20 € što si dao za giros. No dobro, drži. Nema ništa. Pa ja sam jeo giros. Pa, brate, zato si dobio plan. Mogu da ti kažem da si puno pojel. Dobro izgleda, što ja prebi, brat. Da uzmemo motore, idemo na pakovanje. Da smo krenuli kući, brate. Gotovo? Brzo je prošlo, 5 dana. Šta sam ti rekao kad smo krenuli? Zoki uživa i proći će brzo. Ne, Zoki uživa i proći će brzo. A, znam, brate. Jutarnje prvo mora da padne. Znam. Onda razrežem. Uva smo ukackastili gume, jebote. Sad idemo na zasluženu kafu. Marketirali smo se od ranog jutra. I sad idemo da popijemo na kaficu i pićemo dalje na put. A meni se ne sviđa kako ova kamera izgleda. Joj, što mi je vruće sad, jebe. Što lepa crkva. Majke Terezi. Ovo levo, a ovo desne pravoslavno. Drazgoni, koliko nam ostalo do Niša? Do Niša imamo 200 km. 200 km. Toliko? Da. Do Niša 200 i do kuće još 200 i koliko, 25, koliko nema ništa. Nažalost danas autoput, ali mora tako. I zbog obaveza, a i drugih stvari. Kako lepo jutro u Skoplju. Gore. Sunce cepa. Prelep je. Da, Prelep. mašina. Da jaje, bravo. Kao Nemanje. Kao Nemanje, niste. Da. I sve fabrika. I auspus, ja? Original. Da, ništa, ne pipam ništa. Bravo. To je to. Meni brat vozi 10-50. Onaj 1050, speed da. trip. Isto 2010 godina. Boli ga. Dakle, Nemke, da vidiš kako izgleda. Vidi ni sinove kočnice, nisu Brembo. Da, gold, mislim. Da, Wow, top. Prelep je, da. ozbiljno ide, Čuvam. ozbiljno. Bravo, svaka čast. Hvala mnogo. Idemo, ljubite brat. Pozdrav. Vidimo se. Srećan put. Hvala. Ćao drugari i dobrodošli u posljednji dan ove naše Balkan rute, odnosno 5. dan, povratak iz Skoplja za Beograd. Kao što sam i u vlogu rekao, idemo autoputem sve vreme. Moralo je tako da bude, niko od nas više nije mogao ni jedan dan da ostane na putu. Obaveze čekaju, poslovi čekaju, tako da je ovo bila jedina opcija da bi i 5. dana mogli da ostanemo svi zajedno. Da budem iskren, trudio sam se maksimalno da smanjim autoput, samo sam neke interesantne deonice ostavljao. U principu sve je isto, samo je bilo bitno da se što pre dočepamo naših odredišta.
Bio sam pogrešio u jednom od prošlih vlogova gde sam rekao da Šone 5. dana nije palio Insta kameru. Naravno, hvala Zokiju što ipak jeste, jer je jedino ona mogla da izvuče najbolje s autoputa. Konačno i mene neko da snima. Evo nas na Nisovoj pumpi u Predajanima, pijemo kaficu i nastavljamo dalje ka Nišu. Ti srebro da piješ i jedan stavljamo? Ne, ja ne idem. Što je dobro, ali nisam dobro. I naravno, poradovali smo se da od Predajana do Niša idemo starim putem, da izbegnemo autoput, međutim tamo su nas sačekali ogromni radovi, tako da smo opet morali da se vratimo i uključimo na autoput. Mary had a red lamb, sweet as a potato, yeah.
child went, that little Ellen sure goes down. He followed her to school one day and broke the teacher's rules. What a time we could have. That day is cool. Mada moram da budem iskren, da bez obzira što smo ceo dan proveli na autoputu, nije mi toliko smetalo. Svakako ga ne volim pa ga ne volim, ali ipak je u pitanju na kraju društvo. Uvek zavisi s kim putujete. Just baby, a green and yellow basket. Oh, later to my baby, and on my way I pass it. Hey! Znači ja priču sa mnom, bre. Kako lepo izgleda, ovak dvojica na motoru. Pa da, za ovaj dan da malo... Da. Da bude malo zanimljivo, jebi ga, ono, danas je kurac. Da smo mogli ovo da ispeglamo do Niša, sada, od Predejana. To bi bilo uči. I sve, rekao, sad ćemo da izađemo iz obilaznice, Miloš kaže, ne može, tamo vodimo ovdje. Stiže sve. Sve stiže, dečko, 12:30. Dobro. Ćao, Tanči. Ćao. Majke mi. Znači kad se... Dobro, došli u Beli Bagrem. Da, joj, mene nešto, da. Beli Bagrem. Kafana. Što nismo napolju, jeba? Mislim, dačo. Jebote, brate, Gde si, brate? nesporazuma. 300 smo vozili, ne možemo da te stignemo. A ja sam pegao da stignem ove. Znači, brate, dušu sam uzeo. Kućo, hvala, bolje vas našao, Sala, jesi dobro? Pa vidi se, brate, vidi se. Isti se, hvala. Hoćemo redom? Ma redom punemo, brate. Rođeni? Rođeni? Rođeni, brate. Ja. Samo program. Mogu ja nešto da izgledam? Da god pa želiš, brate. Dobrodošli, dragi gosti. Nismo se pitali. To je Dekijeva supruga. Jel' tako? Ovo je Dekijeva. Dužan sam mu neke pare. Čekaj, ti ovdje živiš? To mi ne Ovdje, a ovo je tvoj restoran? A nije? Nije, ovo ja sam rezervisu. A, dobro. Hvala, bate. Sad moramo okrenemo Deki, ali ćeš ti da mu sijališ. Ja neću ja. Daj. Živio, brate. Što vidiš? Bratski, dobro, mi ćemo došli. Živjeli ljudi. Kad je dovoljno? Da ne bi dosta dok ne osta rođa. Ne bi dosta dok ne osta. Pun pogleda. Reče Kosta. O, ljudi moji, a nismo doručkovali. Evo, vidi predjela. A ovo je neka moravska salata, paradajz, paprika, beli luk, ludilo mozga. Pečena paprika. Ludilo mozga. Južno-moravska ili zapadno? Moravska. Ao, ljudi moji. Ko je pomenuo da želi nešto u maramici punjeno? Poručili smo ove vešalice, one su punjene. Evo vešalice, maramici punjene. Ovo je hrana. Dobrodošli u Niš. Gospodo, prijatno! Hvala! Da imati krevet ovdje, tako da se dremne posle malo. Nosi ove
Evo, Kese, a? to čekamo Šoneta još da uradi i eto. Kese, a? Kese, svega. Aj ti to okači na Ducati. Aj, ti to stavi. Prvo ne bi mogu od blama, brate. Kaži nešto šta god želiš. Realno ne mogu. Ipak je ovo posljednji put da sam prevario Anu. Jeste? Da. Dobro. Radovane. Ja nisam, brate, 104. 104. Dačo. Brate, se tebi dešava ili to, pošto mi je na prethodnom BMW-u isto se to, da to sindrom agregata, kad recimo ga turiraš na jakom, na velikim obrtom, da osjećaš mašina da ima Znači, je to dobro ili loše, brate? ne znam, da, u glasu sam velikom i on mi prosto neku vibraciju. A normalno, brate, box motor je, evo tamo, normalno. Obrati pažnju. Obrati pažnju, jer mi je to bilo na prethodnom i sad na ovom. Dakle, posljednja destinacija za danas i ovo putovanje. Razvalili smo se kao svinje u Belom Bagremu, tako se zove restoran. Fantastična klopa. Krećemo, nažalost, autoputem, idemo za Beograd. Vidimo se dalje u Piku, naravno. U Piku, naravno. Opa, opa. Idemo. Naravno, sve pohvale za restoran Beli Bagrem, a veliki pozdrav za Dačinog brata koji nas je tamo i sačekao kao pravi domaćin. Drugačije sedenje, ali kako ti je udobnosti te fore? Mnogo bolje. A jebi ga. Pravljen je za to, brate. Drugačije je naravno kroz pozicije sedenja, kaže moram malo se naviknem. Znaš ono da sam iznad toliko, Aha. iznad vozača. Do jaja, brate, ti ne bude dosadno, gledaš ispred. Ekstra. Sad će izbiješ mužu sve pare. Pocepali smo do, šta evo, Jagodina, Nisova pumpa. Zorica je s nama, prešla kod Šoneta. Neću kažem ništa, ali će mužu da izbije sve pare, znači sad će muž morati kupi gas. To, morat će kupi gas. Ljubavi, evo na pumpi, deo, Pušimo odmah, Jagodina. Rijeka Jagodina, 100 km. Pušimo i nastavljamo dalje. Čuli, kaže, ne znam, gužvi je baš probaće, ali nije sigurno. Čeki da nam ne dođe, da nas ne sačeka. Dobro. Trebalo je u Skoplju pa nije. Trebalo je u Nišu pa nije. Sada ne dođe ni do Pika. Trebao je kod onog Džoki, kako da se Kod zove. Džoke na Jagnjetinu, da bome. Javor Džoki. Javora. Čavora. Pojeli smo njegov deo, još nam dobro nije. Da, brate. Sve smo mu poručili, sve smo mu organizovali. Moram da priznam da nas je stigao umor. Da su ovih posljednjih 100 km najtežih. Ali eto, još 120-30 km stižemo. Bez obzira na to, sve u svemu bilo je fantastično. Ne znam šta da vam kažem u Fejzoru, sem da sam prezadovoljan, bukvalno prezadovoljan, ide kao zmija, ali probat ćemo Fejzoru pričamo u nekom drugom vlogu. Da ovo ostane samo vezano za ovo putovanje. Gledamo se dalje na put. Posljednja etapa, posljednja stopka. Krećemo.
mogu ja srebro. Kraljice. Matori. Srebro, bre, zujalica si samo tako. Si vidjela, bre? Mojke mi. Cup, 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 cup. Si vidjela? Ode srebro. Ti je upravo vožnja? Oooo, posle koliko vremena? Brate. Šone, nego si nas proveo. Anđela. Brate, pokidam, ja? Da ja. Baš da ja. Dan pauze, opet 5 dana. Može. Jel kapiraš? Dan pauze, pa opet 5 dana. Da. Kad ima to vreme. Imaš, bro. Daj otkaz, idemo samo se vozimo i trošimo to što si zaradio. Kad potrošimo, opet idemo da radimo. Danči, bravo lepo. Bravo. Pokidam. Bravo za sve. Bravo, evo bi tebe. Tu si ti kod mene. A, dao ti ovaj, jel? Dao mi. Hvala na svemu, materi, uživao sam. Materi. Ljubite, bravo. Bravo. Hvala. Sandrina, Anđele, svaka ti čast. Bravo, bravo. Uživali smo ozbiljno. Sad ja kažem njima, dan pauze pa još 5 dana. Bukvalno. Tipa, dan vožnje, onda dan kuliranja negdje na nekom lepom mjestu. Može 2-3 dana vožnje pa kuliranja. Ne ideš odmah? Ne ideš. Ne ide bre. Dobro je rekao što me ljubiš odmah. Ne. Da, slažem se. Onako da... Da gori. Kuliramo, da. Tačno. Goksi! Ja, evo ga Goksi! Ajde, brat moj! Brat moj, ajde si lazi s tog stranja, ajde sam tam. Brate. A? Kako ide Phaser? 300. 300, a? 300. Kad je pista čista, onda gazim Lagano 300. Bila strava, a? Ko ti išli u bojicu, Jesam li? Pa dobro, stajali smo na suncu, ono kad je pauza, neka jutros u Skoplju sve vreme smo stajali, sedeli napolju, pili kafu, ono. Što si lep, šta je bilo? A jebe ga, bre. Matori, samo što smo došli, evo sad sam naručio ovo. Pa ja sam ovaj... Pa ja sam kao je, čekao- brate, na ulazu u Beograd, znaš šta se Ja sam dešava je. vas čekao kako se zove A ovaj... ja, gdje si nešto? Meni Nisam kaže znao, Miloš- jebote. Da, meni kaže Miloš, ja sam mislio da ćete tuda. I meni kaže Miloš, idemo, evo nas na Begaljičku. I ja nazad, gas. Pa što ne reći da te čekamo, jebote? Evo sad smo Pa nisam... Pa jebo, taj teo se provozan. Evo, baš mi krivo. Čat moj, bre. Ekipa moja. Moj. Prva liga, brate. Gde si, brate, falio si cijel put. Jesi, brate. Kako je Božo, Nisu se žali, nisu se žali. Najodmornija, vidi. Jel tako? Pa ja imam najbolji motor. Boga mi da te ljubim, Radovane. Ovo je bilo dobro. Radovane. Ne, oči kod i... Aj ovo sveci me, ovo kod i te. Je, ali on i Miloš kad su stanu jedan pored drugog, vidi. O, braće. Da. Šta sam cvikirao? Danas smo bili značili Borazorova, rekao, brate, uzeo sam ti bio titulu na kratko, stavio na oči. Brate, vidi stvarno, kaže, iz mene kad sam ovo to mislio. Dobro je. Dobro mi došli. Sad će i ručak. Ja sam na vodi, radi mi jagnje. Ne, radi mi ono šta je ono bilo, rolovano. Živo, Johnny. Nešto, ja sam pojela. Pa da otvorimo. Živjeli. Sanči! Lepoto! Haha, nije izdržao. Vratio se sav nasmejan.
Veliko hvala na svemu i laku noć od srca želimo Drezgoniju, Tanji, Nikoli, Bojani i Sandrini. I naravno Šonetu mom koji mi se izmakao, ne znam kako, i pobegao da ga ne snimim. Živjeli ljudi!